Saosećanje nije isto što i sažaljenje. Sažaljenje podrazumeva nejednakost. Ja sam dobro, a ti nisi. Ja gledam odozgo, ti si dole. Pravo saosećanje ne pravi hijerarhiju. Ono kaže, ovo boli i to ima smisla. Kod samo saosećanja to izgleda ovako. Ne objašnjavam sebi zašto ne bi trebalo da me boli. Ne racionalizujem i ne umanjujem. Samo konstatujem istinu. Povređena sam. Ovo je blisko humanističkoj psihologiji i Rogersovom pojmu bezuslovnog prihvatanja. Prihvatanje ne znači slaganje, već znači prestati sa unutrašnjim ratom. Saosećanje radoznalosti i razumevanja postavlja pitanje zašto, ali bez optužbe. Umesto šta s tobom nije u redu, pitamo šta ti se desilo. Ovo je saosećanje konteksta, razumevanje da ponašanja ne nastaju u vakumu. U kognitivno-behavioralnoj terapiji bismo rekli da misli, emocije i ponašanja imaju uzrok i funkciju. U teoriji privrženosti da strategije koje danas izgledaju problematično nekada su bile neophodne za opstanak. Radoznalost pre osude, to je saosećanje na delu.